Čudna priča počinje. Jednog dana se dečak Vuk sa crvenim šalom igrao sa svojim prijateljima, kornjačama i zečevima, zajedno sa porodicom od 3 praseta. Onda je odjednom neko vrebao iz žbunja. Dečak Vuk se okrenuo i rekao kornjači da nešto nije u redu. Kornjača je takođe osetila da se nešto krije u žbunju i oboje su se okrenuli da obaveste celu porodicu, ali odjednom su iz prašine izbačena 2 siva dimna kamena. Zaslepljujući dim se u tom trenutku proširio na sve, svima se jako spavalo i zaspali su odmah na licu mesta. Nakon što su sačekali da svi zaspu, iz žbunja su izašle 2 figure obučene u crveno sa 2 velika kruga, u obliku slova na šeširima. Dečak Vuk sa crvenim šalom mogao je samo nejasno da vidi slike dvojice stranaca koji se približavaju, zatim je utonuo u dubok san i porodica zelenih kornjača i porodica Vukova su iste. Probudivši se, kornjača se našla u potpuno čudnoj i velikoj prostoriji. Unaokolo ima mnogo porodica od 3 praščića, neki ljudi još spavaju, ima nekoliko ljudi koji su se probudili i pitaju se isto što i vi. Kornjača ide da traži svoju porodicu i probudi Crvenkapicu porodicu. Ova velika soba nema ni ulaz ni izlaz, pitali su i razgovarali i svi ostali, shvatili su da svi ne znaju zašto su na ovom mestu. Samo znajte da se poslednji put sećaju kada su sedeli u blizini svoje porodice. Neko čudan im je poslao kamenje koje je ispuštalo mnogo sivog dima. Crvenkapa Vuk sumnja da su svi namamljeni san. Svu imovinu uzeli loši ljudi, međutim, zelena kornjača nije tako mislila, jer ako su to uradili razbojnici, zašto onda puštati ljude da spavaju u ovim prelepim krevetima? Oni mogu uzeti novac i zlato dok mi spavamo. Otac malog praseta je rekao da je našao vrata od belog gvožđa, ali izgleda kao da je zaključano. Mnogo puta je zamahnuo krilima i rekao glasno: bilo ko, molim vas otvorite vrata, ima li nekoga? Nakon nekog vremena, vrata su se iznenada otvorila, ušlo je 2 ljudi, od kojih su 2 nosili narančastu odeću kao poslednji put kada ih je dečak Vuk video pre nego što su zaspali. Osoba koja stoji u sredini nosi crnu odeću koja pokriva celo telo, izgleda veliko i veoma divlje. Naše društvo je reklo da su svi dobro došli u igru sa vidljama. On je pokazao na plafon koji se otvarao na gvozdeni kavez koji se polako spuštao. Unutra je bilo mnogo stvari, novac. Rekao je da svako ko želi da pobegne odavde mora da učestvuje u igrici. Ovo je prvi, ko osvoji sve nivoe dobit će novčanu nagradu iznad belog kaveza. Svi nisu razumeli šta se dešava, ali su u isto vreme svi bili veoma srećni jer je novčana nagrada bila tako velika. Među njima samo je dečak Vuk sa crvenom maramom pokazao sumnju, jer ovo je veoma čudna igra, nikada nije bilo lakše zaraditi novac. Savjetovala je malu kornjaču da ide kući, ali pošto je suma novca prevelika, svi vas savjetuju da ostanete i igrate. U ovo vreme svi dolaze i stavljaju ruke u crnu kutiju da dobiju svoj broj preko svoje lične narukvice. Nakon što dobiju sve narukvice za sebe, svaka osoba ide do ljubičastih vrata i iskače da uđe u igru. Svi su bili zbunjeni i zabrinuti, ali u isto vreme i veoma uzbuđeni jer je novčana nagrada bila prevelika. Niko nije sumnjao da se iza ove igre krije nešto mutno, osim dečaka Vuka i bebe kornjače. Na nagovor svih, obe dečakove porodice su otišle i uzele narukvicu za sebe. Zatim su jedna po jedna svaka osoba skočila kroz ljubičastu kapiju i na čudan način nestala.
to vreme, svi su se pojavili u potpuno novoj velikoj prostoriji, ispred je travnjak, svi moraju trčati preko travnjaka. Vrsta igre je vrlo jednostavna, smatrati da je ta osoba eliminisana. Svi su bili uzbuđeni i osjećali se kao da je ovo dečija igra. Porodica Prasića mislila je da će sigurno pobediti. U ovo vreme počinje igra. Žuta bara se okreće i počinje da peva čudnu pesmu. Svi su zajedno potrčali napred. Iznenada zlatna devojka prestade da peva i okrenu se svi kao kipovi. Niko nije smeo da se pomeri, jer po pravilima igre i mali pokret će se smatrati gubitkom. To vreme bilo je nekoliko ljudi koji zbog sporih refleksa nisu mogli da stanu na vreme. Osoba u crnom čita svoj broj da bude eliminisana iz igre. Odjednom se odnekud ispod nogu tih ljudi pojavio svemirski portal koji ih je usisao u drugi univerzum. U to vreme svi su bili veoma iznenađeni i nisu razumeli zašto se tako čudno dogodio, gde su nestali gubitnici. Ova igra je tako čudna. Postojala je osoba koja je pokušavala da se zadrži nogama, da ne bi bila uvučena u svemirsku kapiju. U ovom trenutku, osoba koja je nosila crveno odelo je videla, dotrčao je i dodirnuo ga slomljenim drvenim štapom, zbog čega je izgubio ravnotežu i pao u svemirsku kapiju. Žuta devojka je počela svoj posao i okrenula lice i ponovo su zapevali čudni zvuci pevanja. Svi su upotrebili svu svoju snagu da jure napred kao strela jer je sada bio više od pola pun. Nisu znali kuda će ta kapija voditi. U mom srcu trenutno ima mnogo pitanja. Devojka u žutoj košulji po drugi put je prestala da peva i odjednom je okrenula glavu unazad. Uprkos pažljivoj pripremi, još uvek je bilo ljudi koji nisu mogli da prate njenu brzinu. Tako se i dalje smatraju gubitnicima. Svemirska kapija se ponovo otvorila i sada je broj preostalih igrača bio veoma mali. Sad ima još samo 1 minut. Ova igra sa lignjama je zaista previše čudna. Svi žele da je prekinu što je premoguće. Zbog prenagljene i prenagljene, Vuk dečak se slučajno sapleo i pao. Neki ljudi su stigli do cilja. Nekoliko ljudi je i dalje eliminisano. Vremena koje mu je preostalo je zaista jako malo. Onda sam video ovo i potrčao da pomognem Vuku. Vuk kaže da treba da bežiš ili ćete oboje biti eliminisani. Onda je rekao da si mi prijatelj i da te neću ostaviti samog bez obzira na sve. Beba Kornjača je upotrebila svu svoju snagu da povuče nogu. U trenutku kada je izgledalo kao da odustaje, Vukove noge su pobegli iz ruke i njih dvoje su pojurili na cilj da vidimo kako će se dalje odvijeti priča, da li će naša dva prijatelja moći da pobede igri lignji, kako će se odigrati sledeći nivou, šta je tu misterija, kliknite na dugme, pratite nas da biste videli više.